Dobrodošli na Studentski sajam stručnog usavršavanja. Ovo je šesti po redu Studentski sajam stručnog usavršavanja. Skupilo se 45 firmi iz preko 10 oblasti. Bilo je preko 500 studenata na Prirodno-matematičkom fakultetu. Danas ja bih im se zahvalio. Zahvalio bih se takođe svim kompanijama i institucijama koje su nas podržale. Cilj ovog sajma jeste da studenti viših godina pronađu zaposlenje u kompanijama ili volontiranje ili stručnu praksu. Takođe, za studente nižih godina ponudili smo razni spektar udruženja, studentskih, volonterskih, kao i kompanije u kojima oni mogu takođe da nađu za sebe mesto, odnosno da nađu prakse volontiranja i zaposlenja.